ali recimo se kaže ja idem peku kamen, međutim problem sa tlo strašno smo imali to, oko tog fundiranja, čak i ova Karintonka, ona nije fundirana na običnim temeljima, nego su morali šipovi možda po 7-8 metara da se dole zabuše, pa da se ona postavi. Isto tako i ova Solitaire zvezda, ona je isto na šipovima urađena, a računa se je to malje u kamenito tlo. A u gornjem delu grada, gde je prilično, da kažemo, čvrsta ta podloga, međutim, ona je geomorfološki tako formirana ta stenska masa da je, da ne kažemo, u vidu nekih talasa. Ispod te površine zemlje ima taj raspadnuti deo dozgo zemljani i onda ide stena i sada, pošto je zbog prostora moralo sve da se to iskoristi, dešava se slučaj da pojedini temelji sada dođu na tom uzvišenju i oni se fundiraju, da kažemo, normalno. Međutim, neki u samom tom rasporedu dođu u onoj dolji, dole, u dolini da se formiraju i onda tu nema druge nego da se sada sa te gornje površinske kote siđe do te čvrste stenske mase i to je onda pribegnuto neko fundiranje na bunarima. To su pojedinačni temelji, strašno duboki, i izlaze do površine zemlje. To su blokovi, recimo, 2x2 ili koliko, duboki, eto, idu nekad i do 12 metara dole, i onda gore preko njih dolaze grede i onda počinje lepo da se formira zgrada gore sa, te kote. Tako da gornji deo, iako je stenovita podloga, on je tako morao da se formira na tim bunarima. Na jednom delu tu gde je baš ona krivina oko onoga, tu je sad ostala jedna zelena površina. Tu je bilo zamišljeno da se radi kao neko dečije obdanište. Pitanje ono sad u ovim uslovima da li bi bilo možda u funkciji. A tu je baš najteži jedan deo gde je to potencijalno klizište koje je na neki način bilo sanirano, međutim ipak je ono aktivno. I onda su započeti neki radovi i onda smo morali da procenimo situaciju da tu takva zgrada ne bi uopšte mogla da dođe. Možda bi mogla neka zgrada, neki soliter, neki težak objekat ili da pritisne, da bi moglo da se tu ostvari to fundiranje. Međutim, jedno obdanište koje ima prizemlje, eventualno sprat, to takav lak objekat ne bi tu opstao i onda kasnije bi bile potrebe za raznim tim sanacijama, zašto stvarati problem od toga, i onda je to lepo vraćeno u prvobitno stanje i završeno. Tako da to na izgledu povoljno tlo, a nije. Ovo isto u donjem delu grada, oko ovih objekata, visokih solitera, isto je moralo na šipovima da se radi. Najveći je problem bio kod ovih objekata drobljenja na transportnom sistemu 1. To drobljenje, ono je 30 metara duboko ispod zemlje, površine terena. Tamo je pek, da ne kažem, na desetak metara tu, i taj aluvion je propusan, naravno, šljunkoviti i to. I ta gradnja je morala da ide od površine terena. Koliko se iskopa, izbetoniraju zidovi, pa se onda nastavi dalje kopanje, pa onda poduhvatanje toga. I sada to je tako sve išlo dok se spustilo dole. Međutim, dok se te faze neke
pristigne jedna drugu. Desilo se jednom da čitav jedna ta etaža koja je bila napravljena, koliko ona možda bude visoka, možda i 6 metara sa tim zidovima, da je jednostavno propala dole, pošto je bilo. Jer to je veliki taj iskop, tu su preko dizalica spušteni dole mašine za kopanje. I on radi dole u hali, štiti ga onaj gornji deo, međutim nikad se ne zna zbog jakog prisustva vode, to je propalo to drobljenje. Tako da gradnja tih objekata nikad ona nije jednostavna u ovim našim uslovima. Moralo je uvek da ima u toku izvođenja da se donesu konkretna rešenja šta dalje, jer sve nije moglo u startu, ne može da se predvidi. I onda su to stvari koje su se rešavale, da kažem, u okviru tih naših poslova. Retko koji objekat je ovako prošao, da se kaže, jednostavna gradnja da bude. Ili treba mnogo uložiti da bi se stvorili ti uslovi, pa tek da počne, recimo, i onaj školski centar, tamo je tu bilo jedno veliko brdo. I onda je samo iskopano koliko za objekat, a posle su tek došle mašine koje su počele da prave ostatak tog platoa. Ali tad je rudnik bio toliko jak da on, recimo, za te naše potrebe, za tim investicijama, pošalje 5 bulzera, i to su sve one ogromne mašine, osmice, devetke, koje dođu. I onda one brdo ošišaju kako hoćeš. I to. Međutim, sada da nešto se tako uradi u ovim uslovima, to je nemoguće. Tu možda ima dva bulozera koja, pitanje koliko su u stanju tamo da zadovolje te rudničke potrebe. Kao ova problematika na fundiranju ovih objekata, isto tako je postojala i na samom flotacijskom jalovištu, koje je praktično možda najvećim delom postavljeno na krečnjaku, i u krečnjaku se nikad ne zna kakva će iznenađenja da uslede, jer ima dosta tih pećina tamo koje su neke povezane, neke su možda konačne i tako dalje. I u tom periodu došlo i do proboja jalovine kroz jedne od tih pećina, koja je bila prohodna skroz i koja je izvela jalovinu u pek, i time nastala ta havarija koja se odigrala, i naravno šta je sve pek posle proneo naniže, i onda je imalo tu dosta velikih problema. I sada je bilo potrebno da se, da ne kažem, raskrije ceo taj površinski sloj da bi se pronašle eventualne te potencijalne pećine koje mogu ponovo da izazovu tako nešto. I onda su morali da radimo izvesne kalote, to su kao konstrukcije od svodova nekih preko tih otvora, koje su rađene od kamena i betona, da bi se eventualno zaštitio prodor ponovo nekog izlivanja te jalovine. Onda su morali isto silne drenaže da se urade, da sve te provjerne vode koje se odatle javljaju kontrolisano izvedu. Ujedno, posle toga, tamo je zahvat te povratne vode bio sa dubine oko 115 metara možda od tog jezera u jednoj komori, pa sve to vodilo kroz odvodni tunel
700 metara, pa tek onda su pumpe iz pustinjca gurale vodu u flotaciju kroz dve cevi Fi 800. I to je potrebna strahovita energija tamo da se to obezbedi, ta povratna voda. I onda se posle toga, da bi se taj problem i dalje od opasnosti od prodora ili moglo da dođe do havarije na samoj toj komori koja je bila na dnu jezera, prešli su na drugi sistem snabdevanja ove povratne vode za flotaciju, koja je najveći potrošač tih voda, a ujedno se koristi jedna ista voda koja kruži, nema znači dodatnog ubacivanja sveže vode da bi se eventualno nivo dizao i onda potreba za nadvišenjem tih jalovišta. I onda je urađena ta ploveća pumpna stanica koja ima jedno 8 tih pumpi koje sada snabdevaju flotaciju vodom preko tog odvodnog cevovoda. I ta ploveća pumpna stanica, ona je fleksibilna, tako da može prema dubinama dole da se produži udalje od obale i da uvek ima dubinu gaza koja je potrebna za ovo. Tako da je taj problem flotacije sa vodom rešen, a rešeni su i drugi problemi, da nema više znači ubacivanja dodatne vode koja je delimično vršena i iz peka, tako da to postojeće jalovište praktično zadovoljava potrebe, nema više potrebe za širenjem sa novim lokacijama koje bi se zauzimale za ta jalovišta. I to sada na taj način funkcioniše. Tako da u samom tom toku izgradnje nije to sve išlo tako jednostavno, uvek su se pojavili tih razni problemi koje moralo naravno da se rešavaju u hodu. Projekti posle za ove transportne sisteme, oni su rađeni kod nas. Međutim, ti ide na rešenja i toga, i da bi to bilo usaglašeno sa našim prilikama i našim propisima, onda sam ja boravio tamo u jednom institutu u Arizoni koja se bavi tim rudarstvom, i onda smo tamo ta idejna rešenja su tamo prvo urađena i onda je posle ovde rađeni ti izvođački projekti. To je uglavnom bilo vezano za te transportne sisteme i nešto vezano i za flotaciju. Tako da sam u više navrata boravio tamo u Americi. Tu je bila jedna havarija na transportnom sistemu 1. Tamo pobonski bubanj koji vuče traku, on je ovako 40 cm, to je osovina, prilično jaka, metal je to, koja se jednostavno, da kažem, izlomila. I onda je ono, kako se s jedne strane otkinulo, napravilo je, smotalo je onu konstrukciju čelično, koja je ogromna tamo konstrukcija, sve to bilo umršeno. I onda je stao transportni sistem, šta će ovo? I onda su doletela dva Amerikanca iz tog instituta, ajde da vidimo šta je. Oni šta, uzeli samo, škljocaju s onim aparatima, ono, i ja, a ja vidim koje mi je rešenje. I onda ništa. To je, došli oni, zaključili tu, i on bio tamo poslovni odbor, i ja kažem, pa ja ću to da napravim rešenje. I onda sve to se naprave crteži, tu je bio Ford kao izvođač neki koji je to uradio. E sad, ja sam toliko imao neke proračune, isterivo neku tačnost, da kad zaseče profil, da ga strogo po 90 stepeni zaseče, da zagladi taj presek, to su sve utiče u nosivost.
Oh, vidim foto, odradio ko sekirom da ga iseko, razumeš, malo iskrivljeno i ono. I ta konstrukcija je ponovo, ajde da kažem, povraćena u prvobitno stanje, dobro kupljena nova ta osovina od 400 mm koliko je bilo. I javili oni tamo ovima, kaže, gotovo, sistem puštamo. Kako? Oni se iznenadili. Oni mislili sad dok oni stave u kompjuter i to. Ja rekao, ja radim na Digitronu. Tad nisu bili kompjuteri kao sada ovo. I recimo, evo, to je u vrlo kratkom roku, ali ja sam rekao, tad je bio i onel upravni kopo, ja rekao, samo nemoj se niko meša ovde, jer obično uleti onaj, a šta ne bude ovako, pa šta ne bude onako, naš, predlažu ti razni inženjeri koji se ne udubljuju u problematiku. I eto, taj deo je rešen, da kažemo, a oni nisu ništa pomogli praktično, ali dobro, neke ideje smo i uzeli od njih, aj, kako da kažem. Čuli smo još jednu priču, znači sada smo malo više upoznati sa tom nekom, znači kako je Majdanpek rastao, pored rudnika, kao da mu je rudnik bio mama i tata, a Majdanpek je uporedo, znači išao. Ali kroz ovu priču ja imam, ovako stekla sam jednu sliku, znači vi meni, Đuro, ličite kao na, kao što su Gorani, kad grade sadnice, pa onda to ide, pa se napravi jedna velika, lepa šuma, vi ste tako, kuću, zgradu po zgradu, objekat po objekat, i evo nama Majdanpeka, znači ne od samo dole, nego nam evo Majdanpeka i gore. Hvala vam puno.